Da skratimo priču. Miloš vam je pokazao kako se hendluje sa penušavcima, ja ću da vam pokažem kako se postaje paca sa penušavcima. Ovo, molim vas, pre nego što probate na nekoj žurci, dobro izvežbajte kući. Može biti mrtvih, to ne treba u životu, verujte mi. Iako je kazna do 9 godina zatvora, sve jedno naš ono. Dođeš u zatvor, svi se spredaju s tobom. Kako si završio, ubio sam nekog, to je pomno. Ajde, molim. Nećemo proći ponovo kako se otvara komplet penušavac. Ono što je bitno da znate, za ovaj slučaj morate skroz da skinete foliju. Ne sme ništa da vam smeta. Znači, skinete ovaj gornji deo. Rasečete i ovo. Znači, mora biti glatko. Šta bi nešto rekao, bolje da ne govorim. Mora biti skroz glatko. Najbitnija stvar koju treba znate, Miloš je to napomenuo već pre koji put, da je flaša sastavljena uglavnom iz dva dela, dve polovine. Pa flaša za penušavinu je sastavljena iz tri. Dve polovine i grlića na vrhu. Morate da nađete šav. Evo ga. Jasno se vidi, mislim ja vidim, vi 100% ne vidite. Ide skroz do vrha i to je ono što pratite. Šav. Druga najbitnija stvar koju morate znate da vaše penušavo vino mora biti jako hladno. Barem na 7 stepeni, znači kao tašnim pogled. Sjetite se toga i nema greške. Sljedeće što treba znate, nikad ne ciljajte nikog drugog. Dok se postarajte da je čist put, ko što je meni ispred vas. Tu nema zezanja, ako nekog pogodite može biti svašta. Bitno je da imate čist put vašom čašom. Zašto ovo radim čašom? Ovo se pre radilo sabljama. Da budemo iskreni, mi jesmo poznati kao kraj koji je puno oružja, ali realno sablje više nisu u modi. Ali zato svako od vas ima čašu za vino. Postarajte se da imate celu dužinu. Nemojte udariti ovde, nemojte udariti ovde, nemojte udariti ovde, može da vam eksplodira. Pošto je penušavo vino pod pritiskom. Znači, slobodno vežbajte koji put. Mali tehnički problemi. Sad ćemo to da regulišemo. Skinut ćemo kavez. Sad smo rekli 6 puta. Nema potrebe za njim. Čep neće nigde iz prostog razloga jer je flaša dobro rashlađena. I probajte ponovo. Čaša eksplodirala. I kraj. Imate clean cut. Kao što vidite, grlić je čist. Vaše vino je otvoreno, a vi ste glavni baja, a pritom ako je tašta bilo ispred, šta ćete, stvari se dešavaju, ne može drugačije. U vaše ime. Živjeli.